Bez suvišnih pitanja ovde tokom hladnih dana mogu da dođu gladni koji nemaju drugog izbora. Za razliku od narodnih kuhinja koje organizuju lokalne samouprave i centri za socijalni rad, da bi ovde ručali nije im potrebna nikakva potvrda. Hrana se sprema svakodnevno, a posle molitve i obroka smenjuju se grupe onih koji ovde nalaze jedini obrok. Mene nema koji da mi kuva. Ne bi imala šta da jedem. Penziju imam malu i još sam u kreditima, tamo sam opremila gdje sam živjela. Živjela sam u bratom stanu, 35 godina. I u aprilu me isero iz stana. Hrana koja se deli uglavnom stiže iz sredstava crkve i donacije. Oni koji ovde rade za to nisu plaćeni, a osim sveštenstva među njima ima studenata, penzionera. Dragica gotovo 3 godine dolazi da kuva. Iako je majka 10 dece, uspeva da uskladi brigu o svojoj porodici i gladnim Beograđanima. Mi radimo iz ljubavi, da vam kažem pravo. Da sedim kući ne bih imala ništa. Na drugi način ne mogu da pomognem crkvenoj kuhinji. Onda sam rešila da dođem ovdje. Radim svaki dan je uzetak nešto da je deci, tako nešto da ne mogu zbog bolesti i tako odustanem. Ali tu sam svaki dan. Pošto se kuva toliko obroka. Inače radim kao kuvarica. Idem po svadbama kad imam da bi mogla da preživim. Zbog povećanih potreba, pre nekoliko dana u hramu Svetog kneza Lazara na Zvezdari otvoren je još jedan punkt na kom se deli hrana. Ipak to ne znači da sada ima dovoljno mesta niti dovoljno hrane za sve gladne, pa je svaka pomoć dragocena. Pomažu i đaci Srednje tehničke škole na Zvezdari koji imaju problema s ponašanjem. Umesto ukora u pratnji nastavnika preuzimaju ulogu konobara. Mislim da je to jako vaspitno i da to ne treba bude slučaj samo ovde kod nas, nego da može da posluži kao primer za druge. Pre svega da deca shvate da je život mnogo komplikovaniji nego što oni zamišljaju, da je mnogo složeniji i da negde tamo postoje ljudi sa pravim životnim problemima. Ovim kuhinjama potrebna je pomoć jer se u njima hrani 1700 ljudi, a realnih kapaciteta ima za 1000 obroka. Ukoliko bude dovoljno onih koji će uz infostan uplatiti i dobrotvorni prilog kuhinjama, mogle bi se ostvariti i druge humane ideje, a jedna od njih je svratište za siromašne majke s decom.